Kelp je dobro poznat nama u Pirotu i mnogobrojnim korisnicima. Kao što ste čuli, ovo je 12. ciklus u kojem ćemo podržati još 20-ak malih i mikro biznisa. Želim da se javno zahvalim Kelpu što podržava ekonomski razvoj grada i to kroz direktni podsticaj ljudima koji imaju neku sopstvenu ideju da je započnu, realizuju ili unaprede. Takođe se zahvaljujem ljudima koji žele da uzmu sudbinu u svoje ruke i da svoj biznis pretoče u neki konkretan posao koji će im donositi dohodak. Kao što ste čuli, do sada skoro 450 podržanih biznisa. Ja verujem da Kelp ima i podatke koliko je od njih opstalo i unapredilo svoj posao. U početku je zaista teško da svaki biznis opstane, ali je to daleko iznad proseka, čini mi se, i Srbije i Evropske unije. Dakle, sigurno 300-tinak ljudi zarađuje od svoje ideje uz podršku grada Pirota i Kelpa. U ovom ciklusu će biti negde 20-ak novo podržanih klijenata sa, već znate, donacijom u proseku oko 2400 eura u opremi, od čega je negde oko 40% učešće grada Pirota. Pored toga, sa Kelpom i na tome zaista zahvaljujem, organizovali smo obuku za neka zanimanja koja su deficitarna na tržištu. Prepoznali smo to zajedno, mi sa komorom i sa nacionalnom službom radimo i paralelni program za neka druga zanimanja, a nadam se da ćemo to nastaviti i sa Kelpom. Vidjet ćete koje su zanimanja i pozvat ćemo ljude da, ako ima interesovanja, nađemo mogućnosti i za nove obuke.